Hai reći hulj. Hulj. Čekaj, zastani tu je da te vidi me. Hulj. Hulj, reći hulj. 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 Reći hulj, on rahoti hulj. Hulj. Reći hulj, on rahoti hulj. Slušaj, slušaj. Hulj, on rahoti hulj. Šuti se ga. Ej, pej. Ulavo je on. Pej, šuti malo. Reći hulj. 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 Alo. Reći hulj. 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 Ne, hulj. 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 Ne. Iva je već. Reći hulj, onda ako ti hulj. Reći vake, slušaj. Ali više ono... Ama čuti ti sega. Pa ne znam, on zbori, da go vika neko i to je tamo... Bogila, nije jedva čekao da je doje. Bravo, mu prišli na zbori. Slušaj. Huju hundra, huti huju. Pučni huju. Reći huju. Huli. Ne huli, nego huju. Huli. Huju. Zadnja. Ne huli, nego huju. Hilj, ti je, ne može mi, ti je čuo. Kako još ti kaže fikret?